smo isplatili januarsku zaradu za zaposlene sve ugovorce koji će, nismo u potpunosti, znači 80% je isplaćeno sem ugovoraca koji su angažovani preko agencije, a tokom znači, će akontacija za februar i nastavljamo znači, sa isplatom vrlo brzo. Mislim da smo u mogućnosti to da isplatimo ako budu ovi poslovi za inostrano tržište realizovani, u šta ne sumnjam, već imamo 90% završene robe za njih. Mnogo muka. Da. Prihvataju u ovoj situaciji robu koja je nama na trakama, da kažem, već ovo što završavamo, za ubuduće nam slede pregovori. Većina njih je zatvorila svoje šopove, zatvorila je svoje magacine, 800 radnji Dekatlona je zatvoreno, ali opet smo na liniji sa njima i oni čekaju kao i mi da vide u kom pravcu ovo dalje ide.